E, sad ću da vas obradujem. Vidjet ćete nekoga koga baš dugo niste. Ali ćete se iznenaditi koliko je svašta radio za svo to vreme medijskog nekog odsustva. Dosta toga, Boga mi. Vudu Popaj, zdravo, dobrodošao. Zdravo, bolje Vudu znaš. Vudu Popaj, hvala. Za one koji su mlađi, koji gledaju i možda ne znaju, je jedan svestrani umetnik i stvaralac. Sada radimo pesmu po pesmu, ja i Marko Kovač iz MK produkcije. To ide jako dobro, mi smo stari poznanici, što preko spotova, što preko muzike, tako da će to sad ići onako, mislim, nadam se dobro i već i na radiostanicama nekim i tako. Slušaj, ove dve nove pesme, jedna je, da kažemo, nastavak nečega od ranije. Jeste. Šta bi to bilo? Pa Otmičar, drugi deo, da. Samo sad iz druge perspektive. Ono sam kao odavde išao ka tamo, a sad sam kao tamo, zamišljeno da sam tamo, a idemo ovamo, pa zaboravim Michelle Pfeiffer, pa se vratim i tako zezam se. Ima tu svašta onako. A ova dosta... druga pesma? A druga je Mozga za paljenje, to onako malo angažovano. Na prvu bi rekli da to nije baš nešto dobro, mozga za paljenje, ali zapravo kad se mozak upali počinješ da misliš, kada mozak ne radi, svi su ljudi isti i onda shvatiš o čemu se radi, da treba da uključiš mozak. Kaži ti meni ovako, će li biti nekih nastupa, ide proleće kao korona na kolenima, piše u novinama i tako dalje. Će biti nešto, planiraš? Pa pazi, ako me pozove neko, mislim, to je sve otvoreno, naravno. Ja se trudim da budem kreativan, da stvaram i ne razmišljajući sad da će, šta će, mislim, kako u svem ovom haosu da baš nešto, mislim, planiraš, mogu da planiram, da treba da realizujem svoje te ideje i da ih koliko toliko reprezentujem, a ostalo će valjda doći nekako. Ljudi, vraća nam se Vudu Popaj na scenu, prema tome zbijte redove i da organizujemo nešto i za onu staru ekipu, a i za novu koja želi da čuje nešto što je uvek, uvek aktuelno, uvek oštro, a opet nekako pristojno. Treba zadržati pristojnost u svemu tome. Dostojanstvo najviše. I dostojanstvo, bravo. To je ono što najviše fali danas ljudima. Tako je. Hvala ti, Vudu Popaj. Drago mi je bilo da se vidimo posle 100 godina. Također. Slušat ćemo malo tvoje nove muzike sada, a album? Pa album kad se... Kad bude? Skupe određen broj pesama, pa ćemo da... Vaš. Drago mi je bilo da te vidim. Hvala ti. Također. Skačem po terasi, na dugme me ugasi. Dole na ćošku je čapor dizelaša, trka motocikala i četvorotočkaša. Škripa kola, stiže novi ljakse, odvrnuli su muziku ponovo do daske. A ja muzički uređaj odvrnuo sam tehnik, skruva koda ratuju, partizan sam četnik. Svučnici tresu 9 mm kalaba, stigla moja baba Wiki. Ceo život četam to, slav muka mi od toga, zato sam nervozan ko nervozni poštar. Bolje da popiju odmah neki lekić, jer skakat će od basova kao Nenad Stekić. Ne daj Bože da me taknu po ramenu, ne bi tada ostao ni kamen na kamenu. Ja rekao sam im, brate, da treniram karate. You know Hussein? Saddam Hussein! A situacija je složena, zvali su ortake, jedan od njih me prepoznao sa šljake. Ovde u Ameriki taka pesma svira, izbegavaš nevolje kad si bez papira. Uskraćuju mi boravac zbog neuredne vize, blokiraju mi Viberu, WhatsApp. Pitizer. Aj, raketa! Prete mi longetom dok jedem Parizer. I'm getting petting kad se setim 2021. kako da poletim. Virusi korone, pasoši vakcine, moram na bajsu da probijem carine. Dao sam kasto od daske, carini kosnjuške, pale obe maske. Stigla je vojska i security, al čabe im je sve kad im vrenjaju property. Nagazim pedalu, kroz rampu proletim, zaboravio na Michelle, pa se toga setim. Krenem se naglo, pa se nazad vrati. Koliko sam mi pregazio, posle svega shvati. Yeah.
Mišel je baš iskočila iz neke filmske scene. Šta si pile malenu radila bez mene? Moram da ti kažem poverljivu stvar. Haos je na carini, ja ispao sam car. Wow. Nema tu trika, tu je Boži dar. Talenat radi na bajsu dobar var. Ima tu gena, čarolija i stila. Ima tu svega što sreći daje krila. Ajde. To je poenta mojega zanata. Ne gledaj ko tele u šarena vrata. Spakuj svoje haljine, vidi gde ti Oskar. Palimo za Srbiju dok ne bude dockan. Doteraj se loma, pile moje slatko. Ja ću da se prerušim i proći ćemo glatko. Ne okreći se sine, ako psuju viču. Moramo da izguramo to do kraja priču. Ona me zagreba preko butine. Izgledao sam ko da sam brao kupine. Kipnula mi žvaku odmah na stalu. Javila me na krevetu, a i na regalu. Gledala me ispod oka kao da sam daklu. Onda sam je otrsa ko mančem u škatlu. Bilo nam je ludo u stojećem stavu. Kao da me šičara lupila u glavu. Moje biciklo seče ulice. Nosi me osmeh voljene glumice. Svaki džukac vidi suzu znoja guzice. Smo tako, mi kroz neku šumu, naiđa smo na trnje, probušio sam gumu. Naduvao je opet, pored neke šupe, Mišelinka nadošla, samo što ne pukne. Ispraznio sam vešiku u državi Juti, najviše se šora od sokovi žuti. Njene vešte ruke, svašta mi rade, dok gledam u zvezde ko Walter Bade. Iz kolibe je neke, izašu i kasem, čuo nas je kad smo lizali krem. Sigurnosnom kamerom bio sam snimljen, dok smo jeli, sve žilo sa stim. Mora da zna Joe Biden ko sam ja. Mora da čuje Brisel i Evropska unija. Poštovani službenici, lezite na patos. Da vam ne bi sveštenik čital parastos. Grizli me grizli, pocepali mi sako. Spadoši mi prci, prepoznaši me lako. Rvo se snima, letnji dan do podne. Al nekako sam stigao ja do krude rodne. Mi stižemo na bure kod Dragana i Cece. Mišel će mi roditi petoro dece. Cela nacija navija za mene. Ja sam odbičan američke žene. Cela nacija pala je na teme. Ja sam otmičar američke žene. Cela nacija blene u mene. Ja sam otmičar američke. Kako ti se sada sviđa Beograd, mademoiselle? Mišel, Mišel Fajster. Pratići vokal, pratići vokal. I dalje mi se jako sviđa Beograd, mademoiselle. Mišel, Mišel Fajster. Pratići vokal, pratići vokal. We'll be right back.